Dobar dan, ja sam profesor dr. Nada Kostić, samostalna poslanica od aprila meseca. Znači, relativno sam nova ovde i konačno ovo je prva sednica koja je iz mog domena, znači iz domena medicine i zdravstva. Danas nam je na dnevnom redu predlog zakona o transplantaciji organa. Ono što bih ja htela da kažem, pošto imam dugogodišnje iskustvo kao profesor i kao doktor pre svega interne medicine i endokrinolog, mogu da kažem da već dugo godina pratim proces razvoja transplantacija kod nas i da kažem da ono što je zaživalo i što je, da kažem, steklo iskustvo, to su transplantacije bubrega. Ostale stvari kasnije su nastale kao transplantacija jetre, koja se još uvek delimično radi u inostranstvu, manje kod nas, i najzad transplantacija srca i pluća, koja je tek u povoju kod nas, još uvek nemamo iskusne obučene kadrove za to, i naravno moram da nagovestim da je proces transplantacije za jednu ovako siromašnu zemlju veoma, veoma skup. Tako da mi se čini da je daleko sigurnije za pacijenta, a jeftinije za državu, da ti slučajevi potrebe i indikacija za transplantaciju organa se obavljaju u inostranstvu, a da se za to vreme naši mladi ljudi i kadrovi šalju u inostranstvo kako bi se stekli uslovi da zaista te transplantacije zažive. Prvo bih pohvalila uopšte da je napravljen ovaj zakon, moram da kažem, kojim će biti zapravo uređena ova materija transplantacije organa, koja je veoma važna, jer se sećam kada sam ja bila ministar zdravlja i kada sam bila direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović, a to je bilo nekih 2002. treće godine, da je već tada kriminal vezan za transplantaciju organa počeo da se razvija. Znači, bilo je jako mnogo zloupotreba. Mene su zvali neki novinari iz Zagreba, iz Jutarnjeg lista, jer su naši pojedini doktori vezani za Dragišu Mišović i vezani za Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje, učestvovali očigledno u ovom drugom delu kada se živih donora, onih davaoca organa, bilo je tu zloupotreba, to je izlazilo čak u telegrafu serijski i u jednom trenutku je zataškano i završeno. Da ne kažem da je kulminacija svega bila, vi znate, takozvana žuta kuća na Kosovu, u kojoj ne samo da nije bila uređena ta materija zakonski, već se tu obavljao pravi pravcati kriminal, vrhunski, etički, ne znam šta da kažem, krajnje neopravdan, jer su zapravo žive ljude sekli i vadili im organe. I to je Engleska uzela na sebe da vrši istragu i kada je istragu već dovela do kraja, onda je opet se zaćutalo po tom pitanju. Tako da je ovo neobično osetljivo i važno pitanje kada govorimo o uređenju i postavljanju zakona transplantacije organa. Ovaj zakon je uredio mnoge stvari, sam proces vezan pre svega za biomedicinu koja se time bavi, čija je to uža oblast, ali bih ja imala nekih primedbi na zakon koje smatram veoma, veoma važnim. Ja sam i napisala i poslala amandman na član 23 zakona, gde bi po meni trebalo izbrisati član broj 1, u kome se govori o uslovima davanja organa, odnosno uzimanja organa od umrlog lica. Umrlo lice više ne može da se brani. Postoji princip etike za koji se ja borim i postoji princip ljudskih prava. Svako ima pravo na svoje telo i na svoj slobodan izbor i odluku da li će organe dati ili neće. To zavisi od mnogih faktora, od religije i nekih drugih mnogobrojnih faktora. Prema tome, smatram da ovako postavljen član 1, u kome je suviše slobodno i široko data mogućnost da se, tako reći, skoro svakom umrlom licu uzmu organi,
sa tim da se da odobrenje od strane neke bliže ili čak dalje familije, mislim da je izvor idealan za zloupotrebe, idealan za korupciju, idealan za trgovinu i tako dalje. Po meni, da bi se sprečio kriminal u ovoj oblasti, ja bih izbrisala ovako dat član 1 i po mom amandmanu trebao bi da glasi da za umrla lica uslov davaoca organa je samo njegovo zaveštanje organa za života, pismeno dato i dobijeno kao donatorska kartica. To je i do sada bilo, mi znamo da su mnogi zaveštali organe, dobili donatorsku karticu i po meni bi samo ti zadovoljavali uslov da posle smrti mogu da se njihovi organi uzmu. Svi ostali koje zadesi smrt, a da nisu dali, nisu zaveštali pismeno i dobili donatorsku karticu, ne bi smeli da uđu u ovu grupaciju uzimanja organa. Druga moja primedba odnosi se na žive davaoce organa, gde opet postoji problem i mogućnost velikih zloupotreba, kao što sam već rekla na početku u svom uvodu, gde će pojedini ljudi, pogotovo u ovako siromašnoj zemlji, u kome padamo sve niže i niže, do toga da smo na ivici egzistencije, da ćemo preći na kontejnerski život sa normalnog života, jer nam ukidaju i penzije i plate, moram da kažem da jednostavno takođe bi moralo jako mnogo da postoji komisija koja će proveravati svaki pojedinačni slučaj tog živog davaoca. Normalno je da ako je bliski srodnik kod koga postoji poklapanje i kod koga će biti manja verovatnoća odbacivanja transplantiranog organa, sigurno da je to normalno i da to ima prednost i da tu nema spora. Ali u svim drugim slučajevima, ljudi da bi imali šta da jedu ili da plate struju, moguće sutra će prodavati svoje organe. Tu naravno učestvuje čitav lanac, tu naravno učestvuju i moje kolege, doktori i tako dalje, i tu se vrti novac. Gde god se vrti novac, moramo biti veoma oprezni. To su dve stvari koje po meni etički gledano, jer smo svi položili Hipokratovu zakletvu, zahteva veliki oprez. I zato smatram da ovaj predlog zakona sadrži u sebi u proceduri apsolutno sve s čime se slažem, ali po pitanju uslova davanja organa, koje je vrlo osetljivo, mora se daleko drugčije urediti i zato sam ja dala amandman o kome ću izvestiti u Skupštini. To je što se tiče ovog zakona.